Vidi, ne moraš biti parfemski entuzijasta da bi znao da je ovaj ovde parfem jedan od najbolje prodavanih muških parfema svih vremena. U slučaju si muško, najverovatnije si u nekom trenutku imao Gucci Guilty. Danas pričam o njihovom najnovijem parfemu, reći ću vam u koje vreme se najbolje nosi ovaj parfem, da li je bolji od svih Gucci Guilty prethodnika koji su do sada iznašli, a znate sami da ih ima mali milion. I na samom kraju, šta ja kao čovjek koji ima na stotine parfema mislim o ovom parfemu i da li ga vredi posjetovati. Sve to saznaćete u današnjoj epizodi. Ćao parfemski manijaci, ja sam Viktor, dobrodošli u moj kanal ili dobrodošli nazad na moj kanal. Gucci Guilty Eau de Parfum Pour Homme. Iskreno nisam očekivao ovaj parfem, totalno nisam očekivao da će Gucci Guilty, da kažemo, da se vrati u tu svoju staru liniju, pošto oni su sa tom Guilty linijom već imali neka eksperimentisanje, već su, da kažemo, na neki način malo napustili taj već postojeći DNK. I sad, bum, imamo parfem, slušajte sad ovo, slušajte koje note ima, znači sad neću vam mnogo čitati, daću vam neke osnovne podatke, znači radi se o cvetnom parfemu od Guccija, glavna klasifikacija mu je cvetni, drveni, začinski i slušajte sad ove note, znači nisam verovao kad sam pročitao, balzamično, šta je ovo, vinegar, šta mu to dođe, nije ulje nego sirće, balzamično sirće, ljuta papričica, ruža i so. To su gornje note, kao, šta? Kao, ovaj parfem kao pola parfem, pola salata. I sad tu naravno imamo te standardne Gucci Guilty note koje svi volite i zbog koga devojke odlepljuju na njega. To jesu lavanda, citrusi i u bazi drvo. Znači to je standardno za ovaj parfem. I sad kao, bum, evo ti kao malo salata, malo Gucci Guilty. I sad, znaš kao, iskreno nisam znao što da očekujem. Prvo, znači, hajde pre nego što vam pričam o mirisu i trajnosti i tako dalje, pogledajte samo koliko je ovo bočica lepa. Znači ja ne mogu da verujem, ubedljivo od svih Gucci Guilty boca, po mom mišljenju, ovo je daleko najbolja. All black, sve crno, sa sivim detaljima. Minimalistički, šmekerski, gospodski. I vidjet ćete, otprilike to je kako je ovaj parfem miriše, ali doćemo do toga. Znači, odjednom parfem, Gucci Guilty 2020. godini ima još jedan od svojih izlazaka. Znate da ih ima mali milion, Eau de Toilette, Eau de Toilette Intense, Gold, Platinum, Black, mali milion ih ima i sad kao jedan kralj, pum, samo se spustio tu. I sad ću da vam kažem moje utiske o ovom parfemu. Znači, kao što ste vidjeli, ima drastično drugačije note u odnosu na prethodnike i to može da vam kaže prosto kao, čekaj, nešto je novo, nešto drugačije. Međutim, evo iskreno, sad ću da vam kažem, moje mišljenje jeste da je ovaj parfem naslednik prethodnika, što znači da zadržava taj njegov DNK, znači dalje je dopadljiv i dalje će se dopadati devojkama. I vi znate, u principu, svi ste kupovali ovaj parfem zato što se dopada devojkama, odnosno njegov od prethodnika. Ovaj parfem zadržava taj miris, znači nije drugačiji miris od ostalih, s tim što je muževniji, dugotrajniji, oštriji i na neki način ja bih ga opisao kao bezobrazni. Zaista se osjeća ta zrelost u njemu. Znači kao taj Gucci Guilty, ok, to je ono, da kažemo, za tinejdžere, za leto i tako dalje, nije mnogo trajao, bar na mojoj koži. A ovo, znači, muževni, zreliji, kao što sam rekao, bezobrazni, ono što će svima vama biti, ono što se kaže olakšanje, jeste da je ovaj parfem dugotrajniji, daleko od ovoga. Znači, traje koliko hoćeš. Miriše, kao što sam rekao, znači zrelije, tako da, iako zadržava taj DNK, onako zaista zvuči kao da je Gucci Guilty, ono, završio fakultet, zaposlio se, našao neverovatno zgodnu ženu, ima decu, ima Ferrari, otprilike tako miriše. Znači, dok je onaj Gucci Guilty prva verzija, opet ja ga tako zamišljam i u svojoj glavi vizualizujem, kao neki tinejdžer, ajde tako da kažemo. Znači, tinejdžer i gospodin. Tako da, u poređenju sa starim, svi koji imate stari, da li vredi imati novi Gucci Guilty Eau de Parfum Pour Homme? Da, apsolutno, znači potrošit ćete taj Gucci Guilty stari i on će ga ovaj naslediti bez ikakvih problema. Što se tiče vas koji nikada niste imali Gucci parfem, odnosno Gucci Guilty parfem, da li vredi imati ovaj parfem? Apsolutno da. Ako uzmete ovaj parfem, mislim ako vam se dopadne naravno i odlučite se da ga uzmete, ono što je najvažnije jeste da će ovaj parfem zaista biti bar sa celom kolekcijom, u smislu da je zaista investicija, em što dugo traje, em što
moćnije miriše i zaista zadržava taj Gucci Guilty DNK koji je inače, kao što sam rekao, znači sastoji se od lavande, citrusa i drveta. Nešto kao neki najmoderniji aftershave koji devojke kad pomirišu prosto krenu da te prate. Tako da ovaj parfem će definitivno omogućiti to s obzirom da nije mogu da napravi toliko auru da vas devojke prate bar u poslednje vreme. Tako da je ovaj odgovor na to pitanje. Znači, da li vredi imati, ako hoću da imam Gucci Guilty parfem, a nisam imao ni jedan, da li da uzmem ovaj, apsolutno da preskoči ostalu ekipu, uzmi ovog kralja ovde crnog. Tako da, eto, to je neko moje mišljenje. Ono što je jedino sad, da kažemo, malo problem, što trenutno, dok snijem ovaj video, ovo je trenutno vanredno stanje. Kao što vidite, ne mogu da snimam, bukvalno se snimam na svom placu, ali kada bude prestalo vanredno stanje, moćete da ga probate u radnjama, a trenutno samo mislim da može na jasmin.rs, odnosno na Jasminovom sajtu, to Jasmin znate da su parfimerije, i pošto su zatvorili parfimerije, logično shopping centri ne rade, može tamo da se kupi sve što se može kupiti u radnji, tako da će se sigurno tamo pojaviti prvo, pa pogledajte tamo i tako ćete moći da ga testirate ukoliko želite, a opet, kada se završi vanredno stanje, onda će se sigurno otvoriti parfimerije, pa ćete moći da ga probate i naravno da mi kažete u komentarima kako se vama dopala ova verzija Gucci Guilty. Dakle, ukratko, zaista oduševljenje što se mene tiče, nosio sam ga 2 dana, znači testirao sam punu njegovu trajnost, znači na mojoj koži preko 10 sati, vrlo jaka aura, bukvalno svi ostali Gucci Guilty u celoj liniji kao u fazonu, treba samo da uzmem da se skupe i da odu zato što je došao kralj. Prvo što je najlepši od svih njih, znači najlepša boca, i drugo što je najjače miriše i bukvalno su svi sad u fazonu, ok, šta sad mi da radimo. Tako da, eto, to su bili moji prvi utisci o novom Gucci Guilty parfemskom mirisu. Tako da, eto, naravno, recite mi vi kako se vama dopada. Ono što ja mogu da kažem jeste da je opet moja topla preporuka da se proba ovaj parfem. Ako volite ovaj DNK, ne razmišljajte. Eto, to je bilo to. Ako se dopao ovaj video, obavezno razvalite like i razvalite like, vi ne možete vidjeti, ali ovde ja sam naslagao drva da biste vi mogli da gledate ovaj parfem i da vam stoji ovde sa strane, tako da obavezno cenite to što sam se potrudio oko ovog kadra i razvalite like, obavezno svi. I ono što je isto važno, znači ako hoćete da vidite video gde ću pričati o ovom parfemu, odnosno malo dublje, gde će biti, to jest ako hoćete, i ono što je još najvažnije, ono što sad sledi jeste uskoro top lista za proleće i ostali klipovi. Sigurno ću više pričati o ovom parfemu, tako da se obavezno subscribe-ujte na ovaj kanal. I ono što je najvažnije jeste da nosite parfeme i ostanete kod kuće. Ok, ja sam Viktor, a mi se vidimo u narednom klipu. Ćao!